Evo nas opet, dragi moji prijatelji. Da, da, pričamo o svemu. Ali ja neću mnogo da dužim, sveščica je tu ako nešto zaboravim ili ako krenem od kulina bana, što bi rekli naši stari. Imam veliko zadovoljstvo da vam predstavim mog gosta današnjeg. Lep, mlad, zgodan, uspešan i profesionalni plesač. Profesionalni plesač Vladimir Todorović. Zdravo, Vlado. Zdravo, Sanja. Hvala na lepoj najavi i hvala za ovom mlad. Mlad. To mi je najdraže neko. Da. Baviš se plesom čitav život. Tako je, da. Da, da. Kako je to krenulo? Odmah s neba pa u rebe. Pa krenulo je, ja mislim, ono neki normalan splet okolnosti se dogodio, tako što kao i danas, to jest kako bi trebalo danas se događa, tako da došli su predstavnici nekih raznih plesnih škola, nudili flajere to se dešava naravno sve u osnovnoj školi. Aha. I ko hoće prijavi se, ko neće, vrati, dobije raspored časova na kom napišeš raspored. Mislim, tako sve kreće od škole. I sami časovi plesa budu onako obimni, bude puno dece, ali to vremenom polako se onako kristališe i izdvajaju se talenti koji se prebacuju kasnije u malo ozbiljniju priču tu plesnu, pošto je to zapravo sport, to je sportski ples, latinoamerički ples. Tako da eto, ja sam krenuo u osnovnoj školi, izdvojio sam se i prebačen sam bio u plesnu školu i tu je krenula onako jedna moja prava sportska, takmičarska karijera. Mene oduševljava to da ti mi pričaš, mislim, o osnovnoj školi, vidiš, ali sad imam utisak da deca nekako, sve ih je kao sramota, oni su mačo dečaci, pa ih je kao sramota da idu na ples. Možda treba da poradimo na tome da malo i roditelje edukujemo. Pa jest, da, da. Radiš li ti, pošto, mislim, van ovoga, naravno ti si koreograf i trener, o tome ćemo nešto kasnije, ali imaš li te školice plesa, radiš li sa decom? Šta je tu najveći napor? Rad sa decom ili roditelje nekako... Animirati. Animirati upravo to. Pa da, u principu ne bi trebali, roditelji ne bi još trebali da dolaze u situaciju da teraju decu na nešto. To je tako. Znači, ako mi kako ja počinjem od sebe, ja sam se odlučio, osetio sam da je to i mene su moji roditelji maksimalno podržali u tome. Pogotovo otac. S obzirom da je takav sport, da je, kažu, da je malo nije muški sport, i tekako jeste muški sport. Sa najlepšim ženama plešete, sa najlepšim devojčicama, naravno. Razvija se jedna posebno vaspitanje kroz ceo proces stvaranja nečega, uspeha, cilja, ako imamo nešto zacrtano. A opet, sa druge strane, ne znam šta si me pitala vezano da li se danas to promenilo, to je bilo pitanje. Pa da, zato što pogotovo u posljednjih par godina sve se pretvorilo u online. Mislim, mi ne možemo da učimo online ovo, ne možemo da plešemo online. Ali se to sad sve kristališe i vraća se u normalno, tako da se nadamo i da će, ako ne ove, već od naredne takmičarske sezone, to znači od nekog septembra pa do juna, ili tokom cele godine, da se malo i broj nove dece koji nikada nisu se bavila bilo kakvim tim aktivnostima. Zato što nije samo dovoljan talenat. Talenat je naravno najbitniji i jedan osnov koji mora da se posle, kao i u životu i tako i u plesu, nadogradnja je negde nešto što je najpotrebnije. A da li si imao nekad situaciju da neko prosto ima dve leve noge, kako smo rekli, ali da nauči? Jeste, da. To se zove nekako tehnički igrači, plesači ili kako god. Doduše, ovo je individualni sport između dve osobe. Znači, nismo timski rad, jesmo iza samog takmičenja. Postoji čitav tim koji sa nama radi. Ali, da, ima takvih slučajeva i kod nas i u svetu. Da prosto nisu predodređeni za to da se time bave, ali su naučili. I zato ih mi zovemo tehničari. Ili roboti. I oni se čak, da li moguće da se i takmiče i da... Oni osvajaju. Opa! Tako da ima i toga. Nije kasno za mene, znači, da krenem. Ja polako. Pa da.
Pa to, malo godine, ali ja mislim da... Ima, to je senior plus, to je znači... Stvarno? Ne sam da kažem godine koje je plus, tako da to su veterani. Pa dobro, nema veze, ja sam u ovoj mlade ekipi. Da, htela sam da te pitam ovako. Osvajao si razne međunarodne nagrade. Pa jesam, kako kod nas, i na državnom nivou, na saveznom, na međunarodnom, znači internacionalnom, imam te kategorije. Kupove i tako dalje. E sad, šta je meni zanimljivo, kako to, ti si u stvari u tri države, ali to je bila jedna država. Kako se to događa? Pa ne, nego samo zato što kada sam ja počeo da se bavim ovim, to je bila 94. godina, još uvek je postojala, mislim, još uvek smo se zvali Jugoslavija. Jugoslavija, aha. Onda sam se do 2001. Od 2001. smo se takmičili za Srbiju i Crnu Goru i nakon toga za Srbiju. Znači, prošao sam celu svoju takmičarsku karijeru, ja sam se povukao iz takmičenja tih seniorskih, ali sam prešao u profesionalne. Da. Zato mi je i taj naziv, pardon, profesionalni plesač. Tako da, eto, mislim, ono, i zato kažem u tri države, da to... A znaš što mi je zanimljivo? Ja volim strašno da pričam... A izvini, najviše sam osvajao kad sam igrao za Srbiju i Crnu Goru. Aha! Eto, na primjer, to je... Pa normalno. Da, htela sam to da te pitam nešto, ali vidiš, evo stao mi je mozak, zato ja imam ovu sveščicu i onda moram malo... Tako je, evo, piše sve lepo. Proputovao si sveta. Ali ono što je meni zanimljivo, obično kad krenemo i mi glumci, prvo idemo po manjim mestima, ti si tek to kasnije. Prvo je bilo Japan. Prvo direkt u metu. Jeste. I ja volim uvek da, kada neki moji gosti negde putovao, da pitam o kulturi, o toj zemlji, o načinu kako se ophode prema umetnosti ili prosto prema nekoj drugoj stvari, prosto kakve su im kulture. Kakve su tvoje impresije vezane za Japan? Pa to je možda još uvek moj najlepši deo života, tako mogu da ga nazovem. Iako sam posle Japana ja i dalje nastavio, i dalje, i dan danas isto, dokle god ja mogu da radim to što volim i što jedino možda i umem, tako da neće stati. Ali Japan je, ja sam otišao krajem 2005. 2006. i bio sam do 2011. U nekim pauzama, znači sa povratkom za Srbiju i tako, znači u nekom... To je nešto slično kao i ono kad odeš na brod pa te nema poslane meseci. E, tako nešto je slično, samo što ovo nema veze... Kako ti to skromno objašnjavaš? Samo nema veze sa ovaj... To nije rad koji je naporan, jeste, ali mi smo tamo tretirani kao kraljevi. Japancima, ako se dopadneš, oni će te dizati u nebesa. Za njih si... Doduše, iako su mi drugačiji vizualno za njih i oni se dosta razlikuju, oni vole Evropljane, vrlo dobro znaju da Srbija nije Sirija i da nije, ne znam, tako neka druga zemlja. Vrlo znaju gde je Srbija, prate fudbal, prate sport, vrlo lako se sporazume, iako ne pričaju engleski, znaju neke osnove. Ali za nas, sa ovih prostora ovde, oni su u stanju da... Jer igrom slučaja, ja, na primjer, nisam znao, moj menadžer sa kojima sam ja tamo radio i radio na tim nekim različitim stage-ovima, njegov kum je iz mesta pored Kikinde. Jo, pojma, ja to nisam znao. To se sve to potrefilo mnogo godina, to se desilo sve mnogo godina ranije, a ja sam to saznao tek kad sam otišao. Da je on uvozio iz Srbije med za Hirošimu, da su oni radili tamo taj transfer što folklora, što plesa, znači sve ono što je znamenitisto iz jedne zemlje, da prebace kod njih, to jest i obrnuto da dovučemo i neke proizvode koji tamo nema. Naprimer, tamo med je jako skup i ne baš tako kvalitetan kao naš. Ali naša lepa zemlja meda ima. Tako je. Mi sa pčelama ne oskudevamo. E, kad smo kod pčela i kad smo uopšte
nešto što je vezano za ekologiju, zdrav život. Svaki gost koji je bio kod mene uvek je nekako trudio se da ispriča nešto što je vrlo korisno. Ja uvek volim u emisijama da uvek dotaknemo neki segment koji je dobar po nas, po naše zdravlje, da prosto naši gledalci nešto što im se dopadne od toga usvoje ili iskoriste. Slikarka Olivera nam je pričala o reciklaži, recimo i ekologiji, što je fantastična bila tema. Sandra, kao rediteljka, je divan jedan film napravila, topao, porodičan, pun emocija. E, vidiš, ja ću tebe sad iskoristiti za jedno drugo pitanje. A pitanje je, s obzirom da se baviš, personalni si trener i vrlo voliš zdrav život, zdravu ishranu, bavljenje sportom, nekako daj da pojasnimo našim gledaocima da to nije tako strašno, da to nije tako skupo, da uvek i koliko god godina imamo, da možemo sebi da jednostavno priuštimo, da se bavimo nečim, prosto da se održavamo u formi. Pa jeste. Prvo vezano za taj moj poziv, ja se bavim stvarima koje su uske povezane. Znači, sve to ima jedno s drugim smisla. Sama ishrana kao ishrana, ja ću govoriti o svom, umem da i napravim nekome ishranu, umem da posavetujem, umem da se sa time dobro inako nosim, ali na svom primjeru jako je važno, to sad opet vraćamo na decu, na uzrast neke, te neke osnovne škole kada se negde razvija i motorika i koordinacija i stabilnost i sve ono što vuče bilo koji sport. U ovom slučaju je sportski ples zato što je tu jako se razvija motorika, jako, to je jako važno danas, ne znam, jer dete u tim godinama ne zna šta je levo. Ne može u sekundi, a mora na jedan da zna šta je da je levo. Tako je brzo, jer takt je važan i tako to. I tada i gradimo, svi koji se bave, ja moram da samo kažem da moram da se ogradim za rekreativce. Ja pa sad kažem za ljude koji i decu koji bi se bavile kasnije kroz život u profesionalnom sportu. Mi gradimo jedno vaspitanje i vezano za hranu. To su stvari koje te posle prate kroz život. Naše telo i naš duh pamti sve ono što se dogodilo u tom nekom periodu sazrevanja. I onda vučemo to. Tako da za nas nema zime. Mi smo se negde tako predodredili da znamo tačno negde da se nosimo sa svakim problemom. Da li je to, možda smo uneli previše ugljenih hidrata, da li smo... Što se tiče rekreativnog bavljenja, pošto i to je jedno od... Zato što si malo preka da li ima nade za mene. Znači, ne samo za tebe, nego za bilo kog čoveka ima nade. I smatram da vrlo malo je potrebno da bi bili disciplinovani, da nemamo problem ni sa zdravstvene strane, ni sa te neke vizualne. Ja negde uvek što ono savjetujem je da postoji mera, smatram da može sve da se jede, ako postoji mera, fizička aktivnost. Zato sam te pitala, jer ti si jedan od retkih koji kaže, smatram da sve može da se jede, ali biti umeren. Tako je, da postoji mera i da postoji ta fizička aktivnost. Opet sa druge strane, kako se mi osjećamo, ono što vidimo u gledalu nama je 100 puta jači duh. Mislim, i obrnuto, to su stvari koje jedna s drugim idu. Ples kao sport ima i dozu umetnosti i zato sam ja uvek i na tim svojim grupnim trenizima koji gde ne mora da bude plesni par, nego da mogu da budu samo žene ili samo muškarci, imao jednu rečenicu da mi kroz pokret, kroz razne vrste pokreta, u toj grupi jednoj, oslobađamo taj svakodnevni stres. Tako je. I posle plesa prorade svi hormoni sreće, kao i posle ostalih i drugih fizičkih aktivnosti, ali ja sad ovdje... Kao i posle čokolade. Ispred, pa dobro, ja posle jedne čokolade moram još jednu, tako da meni proradi samo još veći opet, tako da moram da se... Znači da izbegavamo ipak mi mnogo čokolade. Da. Gledaj sad ovako.
Ja mislim da ne postoji glumica, pevačica, mnogo i plesačica koje nisu igrale s tobom. Radio si puno emisija, tu je bio i Ples sa zvezdama i ne postoji, znači, emisija u kojoj plesačice nisu s tobom plesale. I ovaj, i svaku si znao i da obrneš i da zavrtiš i tako. Imaš li neku anegdotu vezanu, recimo, za neku emisiju, za neki događaj, s obzirom da kažem, znači, nema, ovaj, zaista ne mogu da nabrojim da neko od naših dragih ovaj, glumica ili pevačica nije igrao s tobom. Pa bilo je raznih nekih smešnih situacija. Pretpostavljam da me to pitaš da bude nešto interesantno. Da. Pa ja sam uporedo i sa takmičenjem i sa, ja sam samo želeo da kroz sve te emisije preko 20 godina, to jest tačno je 21 godina od mog prvog javnog nastupa. Ja sam pored toga se i takmičio, a nisam želeo ja da budem popularan, niko da mene nešto da me gleda ili da ja neko gledam s visine, nego prosto sam ja više promovisao ples i promovisao sam sport, a u samim tim nekako idem ja uz to, tako da eto ono. I kroz sve te godine je bilo svega i svačega, brdo stvari koje su bile mnogo lepe i trudio sam se da budem, kroz sve to što je zanimljivo, da budem i edukativan. Bilo, evo izdvojit ću ti jednu pevačicu koja je, ja sam bio do duše tada malo mršavi, malo drugačijeg izgleda, ali sam bio jak. To što sam mogao, što mogu sada, mogao sam i tada da uradim, samo što sada je to malo drugačije sve. Sad je nekako i vreme, nekako živimo nekako, robovi smo neke estetike, svi ljudi, pa i oni koji kažu da nisu, jesu. Kako nismo, jesmo. Ja volim da sam lepa. Pa i postoji taj pokret koji jedan, ja uvek nešto naučim i onda uvek iznenadim. S obzirom da, naravno, uvek sam siguran u to što uradim u trenutku da neće nikom imati nikakav problem, imam taj jedan, to je neki premet se zove, kao neki salto, kada bi neko uradio mimo partnera, to bi bilo jako teško, to mogu gimnastičari da uradi tako to. E, to ja izvedem sa ženama i uglavnom bude, uvek bude nagrađeno aplauzom, niko ne očekuje jer je to jako brzo, zakon inercije, fizika, brzo huha. Dobro. I žena je uzela
nebitno koja je u pitanju jedna pevačica, uzela mene, postavila me. Kako sam ja postavio nju, tako ona postavio mene i ona je mene obrnula. Ona je tebe obrnula. Uhvatila me pod miške i iznala iz studije i rekla, ja njega vodim kući. Tako da, eto, to su neke ovaj... Kaži ti meni ovaj, a šta misliš, jel možemo mi to da izvedemo? Pa možemo, možemo i bolje, da. Čekaj, ti mene da okvrneš? Ne. A ti ne, da? Ne, ja ne. Ja... Ništa, ajde ovako, ti meni kaži. Samo treba da veruješ i da se prepustiš. Važi. Ja ću ovaj da ti ovaj nešto na licu mesta. A to ne možemo mesta. Ovde, moramo napolju ili možemo ovde? Pa bilo bi dobro da to bude napolju. Dobro. Onda ćemo da iskoristimo da i lepo vreme, a i odlično. Da ti iznenadim. Može. Ja volim da iznenadim. Ne, verujem ti, ja sam neustrašiva jedna žena. I probat ćemo, što da ne. Dragi moji prijatelji, šta da vam kažem? To je bio naš Vlada Todorović, profesionalni plesač, koreograf, trener. Vlado, pa hvala ti, hoćemo da idemo da šetamo, da vidimo kako ćemo to da napravimo. Ajmo. E, ali čekaj, molim te, pre nego što krenemo, vrlo mi je bitno da najavim naše kolege Kosovo i Metohija, TV Most, šta ste nam to spremili? Rima, koja prati bogatstvo srpskog jezika, u stihovima za sva vremena koji su ponikli na kosovskom metohijskom tlu, dočekana je raširenih ruku čitalačke publike. To se i potvrdilo na Učiteljskom fakultetu Prizrenu Leposaviću, gde je promovisana prva knjiga pesama Fabrika za ljubav profesora doktora Nenada Miloševića. Ovaj skup danas u Leposaviću poseban trenutak i zapravo najviše opis onoga što za mene predstavlja ljubav. To su odnosi ljudi, a ljubav je najjača tamo gde su ljudi najbliži. Tako da je nedvosmisleno Fabrika za ljubav zapravo ljubav u jednoj porodici. Šta je po vama pesma? Pesma je radost koja nastaje kada se beleži neki trenutak, kada se beleži nešto što je doživljeno, što se doživljava ili čemu se nadamo da se doživi. Nekada i strah, nekada i želja, nekada pomisao da nešto treba da se ostvari. Bilo šta što pesnika može da inspiriše. A to najčešće bude odnos između ljudi. Bar za mene tako. Inspiracija? Inspiracija su ljudi. Ljudi. Sve oko pesnika može biti inspiracija. A radost je zadovoljstvo koje nastaje onda kad se pesma načini. Uvaženog doktora pozdravila je dekanica profesor doktor Vesna Minić. Negujemo sve ono što se tiče dece preškolskog uzrasta i mlađih školskog uzrasta. Upravo iz tog razloga mi smo večeras organizovali jedno pesničko veče i negde ispromovisali prvenac doktora Nenada Miloševića i njegovu zbirku Fabrika za ljubav. Zaista sam srećna kada sam videla ovoliko dece koji su napunili naš amfiteatar, što je zaista dobar pokazatelj da idemo u pravom smeru i da ostvarujemo svoju misiju uspešno. O zbirci su govorili profesori Učiteljskog fakulteta, profesor dr. Branko Ristić i profesor dr. Snežana Baščarević. Hvala Bogu da evo i ljudi poput Nenada koji se bavi medicinom, neurologije, ali latio se pera i odlično je to uradio. Događa se nešto lepo, događaju se deca. A ova knjiga je upravo to inspirativno. I ovu pesmu koju je on naknadno za drugu knjigu pročitao za mesec, to je meni još veća potvrda da hvala Bogu da nas na ovim prostorima sve više takvih ima. Mi imamo dosta savremenih pesnika, ali je malo onih koji pišu za djecu. Ova zbirka pjesama odiše lakoćom pisanja. Nenad je ljekar, ali ja sam se našalila sa djecom i rekla sam da je on jedan od rijetkih ljekara koji djecu liječe poezijom. Ja mu želim mnogo sreće u budućem radu i mislim da će njegove buduće pjesme biti sve kvalitetnije i kvalitetnije. Deca, učenici osnovnih škola iz Leposavića, Leška, Sočanice i Mitrovice, kao i studenti Učiteljskog fakulteta, uz muzičku pratnju Miljana Simića, govorili su stihove Nenada Miloševića. Najmlađi žitelji grada na Ibru povodom gradske slave pevali su i kazivali stihove o Svetom Dimitriju, zaštitniku grada.
Sveti Dimitrije je bio vojnik i prijatelj rimskog cara. Ipak bio je hrišćanin i štitio je hrišćane. Zbog ljubavi prema Hristu, car ga je zatvorio u tamnicu. Dok te svoje ljubavi veri je istradao. Pa prvo je neobično da deca Svetom Dimitriju. Namerno je napravljeno u organizaciji da budu deca predškolskog ustanove, znači sve grupe koliko ih ima, mislim da ima 7 grupa. Prvi razred je osnovne škole Branko Radičević, osnovne škole Sveti Sava. Da li ima nešto lepše nego da deca pošalju poruku za gradsku slavu, da oni recituju, da oni pevaju o Svetom Dimitriju, da oni čestitaju celom gradu. Crkveni hor Nušić, crkvena opština i lokalna samouprava godinama neguju tradiciju da uoči Mitrovdana s ugrađanima prirede duhovno veče, koje ove godine oplemenjeno nastupom ališana. Učenici osnovnih i srednjih škola pokazali su svoj talenat u pisanju i slikanju na temu Deca Mitrovice Svetom Dimitriju, a najbolje likovni i literalni radovi su nagrađeni. Ja sam napisala pesmu za ovu manifestaciju posvećenu Svetom Dimitriju. Moja pesma je ocenjena prvim mjestom na ovoj manifestaciji ili takmičenju. Srećna sam zbog toga. Za ovaj konkurs sam napisao pesmu za Svetog Dimitrija i nagrađen sam prvim mjestom. Veoma sam srećen i želeo bih da se zahvalim našem profesoru srpskog što nas je motivisao za ovaj literarni rad. Ja sam pisala literarni rad i nagrađena sam za treće mjesto. Ja sam crtala likovni rad i veoma sam srećena zbog toga. Učenik sam trećeg razreda. Na konkurs koji je trajao mjesec dana pristiglo je oko 300 radova. Želim da pozdravim profesore, nastavnike osnovnih i srednjih škola koji su se angažovali pre svega sa decom koja su pisala i crtala svoje umjetničke radove za ovaj naš konkurs. Ovakav povod, naravno, je jako, jako bitan za sve nas. Pružamo mogućnost svim učenicima sa teritorije opštine Kosovska Mitrovica da učestvuju na konkursima koje mi organizujemo. Nama je jako drago što ste vi u ovolikom broju pre svega učestvovali na literarnim i likovnim radovima povodom Mitrovdana. Ovo je prvi put da povodom gradske slave ustanova za sport, omladinu i specijalizovane usluge pod pokroviteljstvom privremenog organa opštine Kosovska Mitrovica organizuje ovaj konkurs koji će prema rečima organizatora postati tradicionalan. Selekcija obuhvata crteže rađene u mračnoj i groteskoj atmosferi. Autor kaže da su dela neka vrsta hitrih beleški o svetu podsvesnih slika na prelazu između skice i završenog dela. Ovo su uglavnom neki crteži i neke grafike, digitalna štampa. Kosovskoj Mitrovici je divno. Drago mi je da je ovako, da kažem, živ taj kulturni život, da je prosto došlo ovoliko studenata i ostalih ljudi da pogleda izložbu. Nisam se nadao, tako da iznad svih mojih očekivanja. To je jedna serija crteža koji su nastali kao neka vrsta bilježenja nekih naglih, sirovih, nekih podsvjesnih izliva, slika, dakle neke nadrealističke slike koje nisu onako unaprijed planirane, nego prosto koristio sam te mogućnosti crteža da se brzo zabilježe neke stvari. Mato Uljarević konkurisao je još 2018. godine kada je još bio student, imajući ideju da mu prva samostalna izložba bude baš na prostoru Kosova i Metohije. Malo su se stvari bile iskomplikovale zbog korone i svega toga, pa je to evo odloženo do sad. Ali hoću da kažem da ako čovjek se trudi, da uvijek postoje te prilike i da postoji dosta mjesta, dosta galerija nalik ovoj koje su spremne da se otvore za mlade ljude, za ljude koji tek počinju da rade, tako da mislim da je naročito važno studentima da to vide i da i oni znaju da mogu lako naći priliku ako se malo potrude da prosto potraže tu priliku. Mato je svestrani umetnik. Bavi se skulpturom, konceptualnom umetnošću, filmom, animacijom, ali i pesništvom. Ovo je njegova prva izložba u Kosovskoj Mitrovici. A radovi će u Galeriji Fakulteta umetnosti biti izloženi do 22. novembra. Kada kada
Bilo je, ma, ne, ali oduševila sam se. Ja sam se sad oduševila. Meni sad dođe da uzmem, da idem ja sad da igram. Da ja odmah upišem neku plesnu školu. Da ja budem tamo glavna. Ja da ti kažem glavna da budem. Nisam loša. Ima čoveče talenta u mene. Da, ali postoji opcija zato što si svesno verovala potpuno i prepustila si se. Kad se stegnu kontakt nije samo u rukama, nema stezanja, stiskanja, nego kontakt očima, kontakt telom, vodimo se telom. Ma kako, bila sam. Tako da, mi smo preskočili mnogo, mnogo, mnogo i da bi odradili ovo. Svaka mi čast. I to je svaka čast tebi. To. Mislim, da vam kažem nešto, on je profesionalni plesničar, čovjek ubija kako igra, ali nije važno svaka čast meni. Tako je. A čekaj sad. To ti je u stvari ko s detetom. Kako ti radiš s decom?
Pa meni je u posljednjih nekoliko godina i zanimljivije i mnogo lakše da radim sa decom, zato što ja nisam strog, imam jedan deo profesorski, ali to deca umeju da prepoznaju i vrlo su zadovoljni svi, i dečaci i devojčice. Pa kako radim? Zavisnosti od kog uzrasta, da li su to baš oni mali baby danceri, da li su to malo starije deca, ali uglavnom lako. Jel brže uče od starijih? Pa u nekom trenutku ne, ali vrlo brže zapamte. Aha. Zapamte to što, na primjer, radimo, jer to nije samo jedna koreografija, to je mnogo plesova, mnogo... Ne moram da ih... Drugo, zato kažem, svaki sport je jako važan da se od malena deca opredele za neki. Šta da ti kažem? Hvala ti puno što si bio moj gost. Nema na čemu, hvala tebi. Baš si mi onako upotpunio dan. Malo ti je kosa. Malo mi je ovde kosa, da. Jer sam ja bila plesačica. Normalno dođi nam opet. Pričat ćeš nam sve što se dešava. Novo. I pratit ćemo. Vlada Todorović, profesionalni plesač, moj gost. A ja, dragi moji prijatelji, šta da vam kažem? Pa videli ste sami, ma ne, ja plešem, ja pravim salto, ja, ma mislim, ne, mislim, oduševila sam se, ja ne znam kako vi, ali ja sam sama sobom oduševljena. Šalo na stranu, oči mi cakle još uvek, a stvarno je ovo bio jedan lep trenutak, onako i jedan adrenalin, ma da vam kažem, ništa nije kasno, koliko god godina da imamo, ma treba probati sve, jedan je život.